Ajo. Abo. Zdravo, Nedime. Htio bih te nešto pitati. Drugi put, sad sam umorna. Nema problema. Bezosećeni gad. Preprodavač ukradenih auta. Šta sam ja ošte radila s njim? Idiot. No, prebolit ćeš ga. Proći će. Bolja si od njega i uvijek možeš naći boljeg. Šta me ti sad grliš, koja sam u žalosti? Šta, izvini. Mislila sam da ti je teško. Šta ima da mi bude teško? Nisam trčala maraton. Raskinula sam s Damirom. I nije mi teško, nego sam bijesna. Njemu da nije stalo do mene. Majo. Htio bih te nešto pitati. Ne mogu sad, kasnije. Nema problema. Ćao. Zdravo. O, zdravo, Nedime. El, Maja, od kuće? Jes, jes, Eno je spala, sad ću ona, ajde, sjedi, hoćeš da popiješ nešto. Može, kapca. Ajde, ide, kapca, sad će kapca, možemo i jednu ljutu, a? A? Ja, am. Mislio da pitam Aju, ne. Neka, neka, nema veze i sad će kafa, sad ću. Može. Aju. Aju. Ajde, probudi se. Eno, Nedim te čeka cijelo jutro u kafani. Ja, koji Nedim, otkud to? Ma ne znam, Eno, čekajte, ajde, ajde dušo. Ajde. Ja mu sve u lice kažem. Sve. Sve mu u lice kažem. Sve onako. A taj mucavac, nekako kao da je zalutao iz nekog drugog vremena, nestvaran u svojim bazanjima po groblju i u svojoj dobroti. Šta ti to izviruješ? A ništa, Nedim čekao Maju cijelo jutro. A ti piješ? Ma ne, malo sjeli, pravio mu društvo, pričali. Šta ste to vas dvojca pričali? Ne znam, on ti je kao ovi naši političari, ništa ga ti ne razumiješ. Šta je? Možeš se udat za mene. Šta radi? Eno, Nedim daje prsten. Misliš li ti da je brak za jebancija? Au, ode, Nedim. Do. Do. Viđenja. Dođite! Otjerak. A kak? A što mu ljudski nije rekao?